dan, dobrodošli u još jednu emisiju 150 minuta. Želim svim uspešan početak radne nedelje. Emisiju 150 minuta možete pratiti preko društvenih mreža koristeći hashtag 150 minuta ukoliko želite da ostavite neki komentar. Tu je e-mail 150rešenja@prva.rs koji je otvoren za sve vas koji imate neki problem. A u naredna 2,5 sata gledat ćete. A idemo sada i na ulice Beograda. Tamo su naše reporterke Branka Lasković i Teodora Todorović. Branka, danas je nastavljeno suđenje Lazaru Galiću optuženom da je 17. jula izazvao saobraćajnu nesreću na Karaburmi. A mi sada prelazimo na našu temu dana. Svetske zdravstvene organizacije, alkoholizam je uživanje alkohola, stvaranje postepene zavisnosti kod čoveka uz štetne posljedice na njegovo društveno i telesno zdravlje. To je najrasprostranjenija bolest zavisnosti od koje godišnje umre preko 3 miliona ljudi u celom svetu. Alkoholizam u Srbiji je također veliki problem. Znači osoba 12 godina i to je stvarno, postavlja se pitanje kako uopšte do toga dolazi, kako dođe do toga da dete od 12 godina postane zavisno od alkohola. Jer polazim od svoje ćerke koja je sad napunila 12 godina, ona ni gazirano piće ne pije. Pa, danas se zna da se negde u Srbiji počinje. Ili vino i tako dalje. A neka statistika takođe kaže, istraživanje je da što se ranije okusi alkohol, da je veća verovatnoća da će kasnije dete možda, postoji veća verovatnoća da će imati problem sa alkoholom. Da li to istina? Da, potpuno ste upravo. U tom kontekstu. Već da ipak roditelji negde treba da povedu računa gde dete odlazi, da li je zaista otišlo kod u druge ili drugarici ili je to koristio kao neki izgovor da ode na neku žurku. Da kažem, ajde, videli kroz svoju praksu, kad su vam se obraćali kad govorimo o deci teenage periodu, to su bile te godine, 15-16 godina. I koliko su oni među njima, koliko ste njih uspeli eto da izlečite? Da, pa uglavnom dolaze sa roditeljima i ti. I evo ovo sad što zapravo na institutu za mentalno zdravlje od alkohola se leči dete, mislim da će ono biti u potpunosti izlečeno od alkohola. Zavisi, mislim. Naša Branka Lasko, što ste bili gošće 150 minuta, što ste me pozvali. A u Prvom osnovnom sudu u Beogradu jutros je počelo drugo ročište u okviru suđenja povodom optužbi da je LG 18. jula usmrtio dečaka na pešačkom prelazu na Karaburmi. Nešto više informacija zna naša Branka Lasković. Dobrodošli, vi pratite 150 minuta. Prvo slušamo najnovije vesti u studiju Vesti Vladimir Jelić. Vlada Belorusije je predložila da Nemačka primi deo migranata koji se nalaze na teritoriji Belorusije. Šta kaže Nemačka na to? Berlin ne prihvata, naravno, taj predlog i kažu da ideje... Mira Lekić u 150 minuta. Miro. Hvala ti, Vlada. Ovo je bio Vlada Jelić i hvala ti što si bio sastavni deo 150 minuta. A dobra priča uvek nađe put do gledalaca, ona vrhunski uređena, zatim i do festivala na kojima bude i nagrađena. Ekipa Eksploziva ove godine osvojila je mnogo nagrada, a poslednje u nizu su dodeljene u Kulturnom centru u Zrenjaninu na 16. festivalu televizijskih minijatura pre Svitez 2021. gde je redakcija Eksploziva dobila šest nagrada. Sa nama u studiju su naše koleginice dve Jasne. Jasna Đurović, voditeljka i novinarka Eksploziva i Jasna Janković, takođe novinar ove redakcije. Dobrodošli vi meni u 150 minuta. Hvala ti. I bravo, bravo, bravo. Svaka čast za osvojene nagrade. Koliki pehar? Super, ovo zvuči za 50. To je šest nagrada. Šest. Onako je baš broj impozantan. Jeste, kako nije. Ali nekako smo i navikli to od vas. Vi stvarno iz godine u godinu, koje god je takmičenje u pitanju, konstantno donosite nagrade. I to samo govori u prilog tome koliko to što radite, radite kvalitetno i temeljno i interesantno. I edukativno. Al' tako? I sve to. Da. I sve to je mnogo više. Mislim, proizvod svega toga je naš timski rad. Timski duh koji provejava u svim tim pričama, u našoj redakciji, u našim montažama, na terenu. Da toga nema, ne bi bilo verovatno ni ovih nagrada. Pošto toga ima, nagrade su kod nas prosto očekivana stvar. Pa da li te znači kada dobiješ ovako jedan pehar? Kada sam dobila ovaj pehar, ja sam rekla u ovo današnje vreme, gde tu gde jeste, meni je izuzetno drago što sam ja ne vitez, nego presvitez. I ja se zaista osjećam. Samo tako. To treba, jeste između ostalog i skromno, ali si vrlo svesna toga što radiš. U nekoj priči koja je dobila Grand Prix na ovom presvitezu. Nekako je lepala glavna nagrada Grand Prix, evo sad što je isto Jasna rekla, za priču o Draganu Ciganu. Možda mi kažeš malo više o samoj toj priči i zašto je baš ta priča pobrala toliki broj glasova stručnog? To je nevjerovatna ljudska smrt tog. Kao novinar nisam mogla da stavim u priču jer nemam dokaze za to, ali sad ovako, kao čovjek koji gostuje u ovoj emisiji, mogu da kažem da
je porodica potpuno sigurna. Prva priča, svake godine se pravi priča, 14 godina je prošlo od njegove pogibije i svake godine smo. I u znači što si na neki način stavila pečat i dala, da kažem, na neki način upravo ovom pričom dovela do toga da neće... Ne sme da se svoj akcent u ovoj priči, da niko, apsolutno niko ne sme da zaboravi. Svaka priča je emotivna, koju god da mi radimo, i bila lepa, tužna, smešna. Da vas niko 10 godina... Za reportažu Gospodar Pršenova. Sad ćemo u ovom trenutku, imat ćemo prilike da vidimo kadrove sa Buljaka gde ste snimali. Šta misliš da je tu recimo bilo presudno pa si dobila nagradu? A malo smo se našalili sa tim nazivom reportaža Gospodara Pršenova. Da, nije Gospodar Pršenova za produkciju. Da, pa to je to, u stvari taj produkcijski Grand Prix. Mislim da je u stvari bez veze pitati koliko ste ponosni na to. I vi i urednička postava isto eksploziva. Pa, vrlo ali ipak pitam. Hvaljujemo se organizatorima pre Sviteza koji su se ove godine pobrinuli da naprave. Pa hajde da kažemo da smo za najlepše na priču o izboru za turističke organizacije. Svetska turistička organizacija je veliko takmičenje. Gledali Gostilje u prošli petak. U ovaj petak gledat ćete reportažu o Tršiću. Probati da nego da se ono sveti. Kako da ne? Jasno ti? Šta bi odvojila priča? Ja ću sve te priče da najavim u eksplozivu kad bude došlo vreme za to. A kad dođu onda neka takmičenja, tako da i hvala najviše što bile gošće 150. Hvala ti. A zbog radova na Savskom trgu ulice zatvorene za saobraćaj, Teodore, ćemo čuti sada do kada ćete na linijima gradskog saobraćaja. Pa Teodore, i autobusi su, da li se zna njihova ruta i kružiti? I stigli smo do kraja današnje emisije 150 minuta. Opratite nas naravno i sutra o 13 časova. Ja vam želim prijatan dan.